Dobar dan svima kraj malih ekrana. U ovom specijalu emisije ćemo se prisetiti najzanimljivijih priča iz proteklih meseci. Gledat ćemo retrospektivu priče o zmijama, pticama pa sve do krznenih prijatelja. A ovog puta također nećemo izostaviti priče sa najzabavnijih događaja poput Pet Vet sajma. Marija, ti pored francuskih buldoga imaš još jednu ljubav, u stvari jednu, dve, tri. Da. Ne li možeš koju reč o tome da nam otkriješ? Imam i četvrtu i petu. I četvrtu i petu? Da. A to su? Pa još imam i mačku i imam, u stvari mačka, i imam i ribice, naravno, kako bi to kuće bilo da nema akvarijum i ribice. Predivno. Pa da. Evo, ovo je isto sad jedna bradata agama, mlada, jedan mali gušterčić. To je naš ljubimac, isto živi s nama u kući. Imamo te kornjačice. To su nam isto... Oni žive u dvorištu, tako? Oni žive u dvorištu, da. Tu smo im napravili lepo njihovu... Oazicu, da kažemo. Oazicu mira, da. Da imaju lepo i sunca i travici, da uživaju kao u prirodnom ambijentu. Imamo ove papagaje. Ovo su konkretno pevajući papagaji. Imam tamo i rozenkolise. To nam isto tako neka ljubav iz neke želje da nam što zanimljivije i što lepše budu dvorište. Da upotpunite vrt. Pa da, da to bude neka mala oaza lepote i mira i životinja. Dakle, ne mogu da kažem da se ti baviš odgojom papagaja i agama i kornjača, pa ne, već to radiš iz čiste ljubavi. Tako je, to čisto, da. Čisto da ima još neka zanimacija, kakav cim, još neka zanimacija, još nešto, da to bude tako lepo, da imamo, nove, da imamo širok spektar i dijapazon drugara. Ono što je mene oduševilo jeste životni vek ovih kornjača. Da li možeš to da otkriješ našim gledalcima? Da, te kornjače žive 120 godina otprilike. Da. Ovo je beba mala, dvogodišnja, jednogodišnja od prošle godine. I jako žive dugo. To će naslediti verovatno moj unuk, možda i praunuk. Predivno. Predivno. A ptice? Ptičice, to ti pevajući papagaji jako nam ulepšavaju svako jutro i veče. To je, ne znam da li, ne razumem se pretarano u ptice, ali to je jedna od retkih vrsta papagaja, sigurno. Ne znam da li ima još neka, verovatno da ima, koje imaju svoju pesmu i baš lepo pevaju. Zanimljivo ih je slušati i baš onako oplemenjuju celo ovo dvorište sa svojom pesmom i bude nas ono, u prelepom ambijentu kao da smo u nekoj šumi. I ovi rozenkolisi cvrkuću najsličniji kao naši vrapci. Tako, zanimljivo je to slušati. Pošto, nažalost, danas sve manje i manje ptice ima u prirodnom okruženju. Gotovo vrapca da ne možeš da vidiš koji je simbol Beograda. Mi ovde u Beogradu, da kažem, eto, periferija grada gde bi trebalo da bude previše, da ih bude mnogo, ne možeš videti ni goluba, ni vrapca, a kamoli neku pticu pevačicu kojih je pred 15-20 godina bilo baš puni ovi bašte i vrtovi. Prepuni su bili razno raznih ptica pevačica domaćih. Marijo, hvala ti puno što ste nam i danas pokazali zašto ste toliko posebni. Ovde kod vas u vrtu je zaista očaravajuće i želim vam puno, puno sreće u daljem radu. Hvala vama puno na svim tim lepim željama i kad god poželite, dobro ste došli. Hvala. Možda ćemo imati za neko vreme još nešto novo, da imaš neku novu životinjicu. Mačak nam nije tu, negde je u šetnji. On je slobodan. Eto, radujem se tome i hvala vam još jednom, vidimo se uskoro. Vidimo se. Mnogi ljudi strahuju od zmija, a ja jedva čekam da razbijem sve predrasude o ovim egzotičnim ljubimcima. Predrag Radosavljević, vlasnik odgajivačnice Reptilija sa Beogradske zvezdare, bit će naš današnji sagovornik. Predraže, kako je nastala ljubav prema ovakvoj zanimljivoj životinji? Pa ja to i ne znam, ja sam bio jako mali kad sam zavoleo zmije, da kažem. Kad sam imao 9 godina, tad sam uhvatio prvu zmiju i doneo u kuću. Tako da, ono, kad sam dete bio, skupljao sam ih gde god da sam našao, povigna se malo pa pusti. Dobro, i što su rekli drugi ukućani?
da nisam normalan. Ali su prihvatili na kraju. Da, prihvatili su na kraju. Ja sam ono prvu zmiju egzotičnu nabavio 98. godine i od tada se sa njima nisam rastao, samo im se broj povećao. Da li si je našao u prirodi ili si je baš nabavio? Ne, kupio sam je, ona je bila uvežena iz prirode. Aha. I onda mi je to bilo malo žao što se te životinje na takav način odvajaju iz prirode. Da. Naročito što je se teško i navikla na život u terarijumu i sve, ali se ipak navikla. E onda je mene zainteresovalo njihovo razmnožavanje u terarijumskim uslovima. Mm-hmm. Da li se one mogu reprodukovati? Onda sam provalio da se negde to radi u svetu, jel? Da. I onda sam to krenuo i od 2002. se bavim uzgojem egzotičnih zmija. I koliko sada zmija imaš ovde u ovom? Pa sad ima možda oko 500, ne znam, ja baš tačno. Oko 500? Da. I kako to sve funkcioniše? Kako izgleda tvoj dan ovde? Pa moj dan je vrlo uzbudljiv. Verujem. Ima, svaki dan je za nešto. Jedan dan, ne znam, sve zavisi od sezone. Evo, danas je ponedeljak, danas su spojene zmije pare si. Da. Pa onda utorkom ih razdvajam, ne znam, sredom hranim, četvrtak, petak tamo se menja voda i tako. Svaki dan ima... Aha. Za svaki dan ima neki deo posla koji se odrazi kod njega. Koja je ovo zmija koju ti držiš trenutno? Ovo je boa constrictor. Dobro. Ili carski udav, kako se prozvali španski osvajači kad su osvajali Južnu Ameriku, pa još nisu vidjeli anakondu. To je jedna masivna, onako krupna zmija, ali nije prevelika, ona je 2 metra. Da. Toliko i raste. Ovo je zmija rođena 2006. godine, znači ona ima 17 godina. Ona je u svojoj punoj... 17 godina? 17 godina. Wow. Sljedeće godine pravimo punoletstvo. Pozvana si, možeš da... Hvala, doći ćemo. Žive preko 25 godina, zgodne su, ko voli veće zmije, da. Pravi su izbor zato što su velike, ali nisu dobro prevelike, znači mogu da se lagano čuvaju u stanu. Znači žive u Južnoj Americi, hrane su sisarima, brodarima, mm-hmm, sitnim pticama. Da li se ove zmije, na primjer, od rođenja, da li su pitome ili treba yes se radi na tome? Ili pa, postoji u principu neka vrsta dresure? Jedina dresura sa njima je kontakt, odnosno oslobađanje od straha. Aha. E sad, to najviše zavisi od vrste. Recimo, boa kad se rodi potpuno je mirna. Da. Loptasti piton o kojima ćemo posle najviše pričati, oni su potpuno mirni kad se rode. Dok recimo ovaj australijski tepih piton, ovaj žuti, da, oni su besni kad se rode. U stvari, nisu oni besni, tako nama deluju. Oni aha su jako uplašeni. Oni su nekih 20 grama teški i oni misle da ćemo mi njih da pojedemo. Mm-hmm. I onda se brane ujedom. E, to može da bude da traje 5 dana, 10 dana, 15 dana, da oni vlasti kad nastupu ujedaju dok su mali, dok ne shvate da im neće ništa. Onog trenutka kad im shvate, prestaju i ceo život su potpuno mirni, kao, baš kao i ova zmija. Dobro. No i sada samo navikli treba neko to da prihvati da ga zmija ujeda 5 dana dok je ne smiri, a to ne može svako. Pretpostavljam da se to tebi dešava stalno. Da, meni to nije problem uopšte. Mislim, njihov ujed ovih neotrovnih zmija aha je potpuno bezazdan. Znači, ne boli ništa, bukvalno, znači, ne mogu da nas povrede. One nas ne mogu da povrede, tako da A kako ozbiljno misliš da ne može da boli? Mislim, ona pa, ima oštro zubiće i ima, jako oštro zubiće. Nema stisak. Nema. Zato što zmija nema, stisak dolazi od vilice. Mm-hmm. A njima gornja i donja vilica su spojene samo ligamentima, nisu zglobom. Dobro. I ona nema pritisak. Znači, ona samo može te boli. Kao igla, kao kad vadiš krv iz prsta. Zdravo, Teodora. Jako su pohvalili vašu pametnu kućicu za pse na ovom sajmu. Ja sam prosto morala da dođem da vidim o čemu se radi. Molim te, objasni nam nešto o njoj. Zdravo, pre svega dobro nam došli i drago mi što ste pokazali interesovanje za našu smart i pametnu kućicu za pse, kao i ostali na ovom sajmu, i prilično se radujemo da ljudi vide inovaciju koju smo mi napravili i koja je potpuno napravljena u Srbiji. Naša pametna kućica je napravljena tako da stvara posebnu zonu bezbednosti ispred maloprodajnih objekata, znači nije za kućnu upotrebu, nego bi trebalo da se postavlja ispred tržnih centara, outleta i maloprodajnih objekata, kako bi ljudi koji bi u suprotnom ostavili psa sam, samog vezali, ostavili ga u kolima, gde psu može da se desi bilo šta loše, sada imali način kako da obezbede sigurnost i bezbednost svom psu. Naša kućica ima mnogo senzora, ima grejanje, ima bešumni ventilator, napravljena je od prohroma tako da steriliše 99,9% baterija uz UV lampu koju imamo u kućici, i ima propratnu aplikaciju, odnosno sastavni deo naše kućice, naša aplikacija, koja uz pomoć kamerice i mikrofona omogućava vlasnicima pasa da svoju kućicu vide čak i kada je ostave u smarciju. Dakle, kućica nije namenjena za kućnu upotrebu, samo spolja. Da li su već pokazali interesovanje za ovakvu kućicu? Tako je, mi smo trenutno u fazi pregovaranja sa određenim potencijalnim partnerima.
Nadamo se da će u narednih par meseci smarci biti na svakom ćošku u Srbiji za početak, a onda i u Evropi i u celom svetu. Da li ste već testirali kućicu i za koje pse je ova kućica namenjena? Testirali smo kućicu i mi smo zapravo kućicu radili u saradnji sa naučno-tehnološkim parkom, sa nekim veterinarima, sa Naledom i sa određenim nekim fondovima i grantovima koji su nam obezbedili novac za razvoj ovog našeg inovativnog proizvoda. I kućica kao takva je namenjena pre svega za male pse koji se i kreću u shopping centrima, u prodavnicama, ali je u ovu kućicu koju ovde možete da vidite, može da stane čak i Doberman, koji se smatra srednjim većim psom. Zanima me kako je nastala ideja da se stvori uopšte ovakva kućica? Kolega i idejni tvorac ideje, Ivan, koji je tu negde, mogu da vas upoznam posle sa njim, ima odgajivačnicu Dobermana, tako da zato sam i pomenula Dobermana i on ima ogromnu ljubav koju je, prema psima koju je preneo na sve nas i prosto je hteo da obezbedi tu neku bezbednost za pse koja do sada nije postojala. Gde naši gledalci u buduće mogu da vas pronađu? Možete pratiti naš LinkedIn profil Smarci, možete nas pratiti na Instagram profilu smarci.dog i na našem sajtu www.smarci.pet. U odgajivačnici pasa Nedović nas čeka Nenad, koji će nam objasniti sve što trebamo da znamo o rasi francuskih buldoga. A ja jedva čekam da saznam kako je nastala ljubav prema ovim preslatkim minijaturnim bićima. Zdravo, Nenade. Hvala vam puno što ste nas danas ugostili kod vas u dvorištu u odgajivačnici pasa Nedović. Ja bih htjela da saznam kako je nastala odgajivačnica. Pozdrav svima. Kod nas ste uvek dobrodošli. Odgajivačnica je nastala još u mom ranom detinjstvu. Ranih 90-ih godina kao dečak sam pratio izložbe i čuvao pse sa bratom. Kasnije smo pse, kada sam prve pse dobio, držao sam ih kod svojih komšija. To je bilo onako malo problematično da bi čovjek ispratio izložbe i sve što je tada pratilo. Odgoj pasa. Kasnije smo se preselili u kuću i onda smo kupio prvog psa i tako jednog po jednog i formirala se odgajivačnica. Sa kojom rasom ste počeli? Prvi pas kojeg sam imao je nemački bokser. I bio sam s njima onako prezadovoljan. Lepa i plemenita ista rasa. Da. A danas imate dve rase u odgajivačnici, Akite i francuske buldoge, je li tako? Jeste. Akite i francuske buldoge. Što se francuskih buldoga tiče, oni su ovako mezinci i umiljati za svaki dan, dok Akita je ozbiljan pas kao pas čuvar i sve ostalo što krasi tu rasu. Kako se slažu međusobno? Pa slažu se fino, s tim što francuski buldozi ne razumiju da su oni u podređenom položaju u odnosu snage, pa često dođu do nekih incidenata. Ja sam ovde kupila kod Nenada i mnogo mi se sviđa moj ker. I zove se Koko, zato što je meni to lepa i zato što mi se sviđa i zato što mi su interesantne i zato što se stalno igraju, trče oko nas, to mi je zabavno. Mi se najviše igramo vije i bačenje loptih i ovako kao bežanje loptima. Da mi izgleda lepo i prelepo, ovde mi se sviđa i sviđaju mi se svi ovi kerovi, ali najviše mi sviđa mala Akita. Odavde. Nikad lepšu nisam videla. Ja ovde kad sam došla, bila sam jako, jako plašiva. Ja sam samo sedela na klupi i nisam se mrdnula. Samo sam gledala kuda idu psi, a ja sam onda, kad sam došla po Koka, onda mi se jako svidela, onda sam se igrala, upustila i onda sam tako zavoljela sve kučiće i sve kuce i svašta. I tako sam zavoljela. Kad psi namašu repom, onda znači da nisu srećni. Kad psi mašu ovim repom, znači da su srećni. A male Akite namašu još repom, to znači da su srećni, ali što ne dokazuje da one nisu srećne, ali srećne su. Zato što Akite kad se rode, oni imaju skupljen rep. Tako kad mi imamo takvu sada Akitu ovde,
pasem i igramo sa njom mazimo. Sad smo opustili noge Kereviće da se igramo. I to je to što imamo da kažem. Zdravo Aleksandre, mi nismo mogli da vas ne primetimo ovako na Kalemegdanu, jer vi slavite danas Snupije prvi rođendan. Tako je, veselo, ček, evo ga. Snupi! Kako ste došli na ovu ideju? Pa, došli smo na ovu ideju tako što je drugar koji organizuje ovaj festival pre par godina mi je pomenuo da hoće napravi nešto ovako, ja tad nisam mogao da učestvujem da mu pomognem. Ali, pošto prošle godine u avgustu udomili ovog čistokrvnog kraljevčanina, koji kašlje ovde, trenutno, doveli ga u Beograd i on prilike sad negdje ima godinu dana. I onda smo skapirali da je bilo super da odredimo nešto ovako i da nahranimo ove divne drugare naše, koji su uglavnom ulični, ali i nisu svi ni važno. Važno je da treba da brinemo uličnim psima i da im uzmemo, da ih uzmemo i da ih donesemo u naš dom kako bi oni imali porodicu. Tako smo mi udomili Snupija i pružili mu život Eminema. Hvala. Prelepa inicijativa. Hvala vam puno i želim Snupiju srećan rođendan. Evo ti koska jedna, čekaj. Zvali. Ja sam Marko Ivanović i dobrodošli u našu odgajivačnicu Korgi Pasa. Moje ime je Nebojša Ivanović i naša odgajivačnica se zove Castle of Corgi Dogs. Odgajivačnica je prevashodno nastala iz ljubavi prema psima. Unazad 20 godina uvek smo imali nekog psa u našem domaćinstvu i u našem dvorištu. S tim što za Corgi pse smo se baš odlučili jer su nam se dopali na prvi pogled. Mnogo smo čitali o toj rasi i informisali se. I na osnovu toga odlučili da nabavimo prvo Spajkija kao našeg, ajde da kažemo, primarno kućnog ljubimca. Nakon toga je upoznavanje s njim teklo baš kako se nismo nadali, u smislu da nam je ponudio mnogo više nego što smo znali o toj rasi. Samim tim kad smo bili oduševljeni njegovom harizmom, šarmom, njegovom gracioznošću, onda smo shvatili da iz te ljubavi treba nešto više da se desi. I onda smo krenuli u nabavku još dve ženke, ali iz Jalme, i onda desimo se to da je odgajivačnica krenula sa rada. Osvojila nas je pre svega njihova elegantnost kao rase, razlikuju se od drugih i bukvalno su autentični kao da kažemo vrsta rase. Vrlo brzo uče, inteligentni su i bukvalno nas nekad uplaše koliko su pametni i koliko nešto brzo savladaju, šta god im da zadamo. Njihova istorija datira po nekim pisanim dokumentima, čak još od 11. vijeka, ali čak i ranije. S tim što su, kako i sam naziv govori, dolaze iz Velsa, odnosno iz Velike Britanije. Prevashodno su korišćeni kao pastirski psi, odnosno ovčari i govedari. S tim da postoji još jedna rasa koja je slična njima, to je velški Pembroke kardigan, a oni su velški Pembroke korgi. Tako da razlikuju se u nekim detaljima, ali naš izbor je bio korgi, Pembroke. Zdravo Savo, naišla sam na ovu vašu pametnu četkicu, molim te objasni mi o čemu se radi. Zdravo, da, mi smo danas evo ovde na Pet Vet Expo-u i predstavljamo projekat Petsi. To je zapravo pametna četkica zube za pse koju smo razvili kako bismo pomogli vlasnicima pasa i samim psima da žive jedan zdravi i duži život. Kako je nastala ta ideja? Pošto znamo da je vrlo važno prati zube svom psu, ali se to često radi kod veterinara koje može i da ima štetne posljedice. Jeste, ideja je nastala tako što smo i uvideli problem na tržištu koji postoji, naravno kroz razgovore sa raznim veterinarima. Jednostavno smo uvideli da na tržištu postoji manjak svesti o važnosti pranja zuba. Hteli smo da ponudimo jedan proizvod koji će na jednostavan, ali efikasan način rešiti taj problem. Kreirali smo Petsi, to je pametna četkica zube za pse koja radi na bazi blage elektrolize, tako da bukvalno služi kao usisivač koji sklanja i kupi bakterije iz usta psa, tako da se može koristiti čak i bez paste.
Mi smo četkicu razvili u saradnji sa veterinarima, u saradnji sa dva naučna instituta, tako da smo dosta stvarno uložili u taj razvoj i istraživanje i došli do četkice koja je stvarno efikasna i laka za korišćenje. Zanima me koliko često bi trebalo da se peru zubi psu? Da, pa ono što veterinari preporučuju jeste česta upotreba četkice, tako reći svakog dana je preporuka i to zaista ne bi trebalo trajati više od 2 minuta. Jeste problem, treba ljudi da se naviknu, ali eto mi naš plan je da radimo na tome, da osvestimo tržište da, i ljude i vlasnike, da ukoliko se to stvarno redovno radi, psu možemo da olakšamo i produžimo život. Jasno. Mislim da je vrlo važno da pomenemo, četkica dakle ne može da skloni kamenac, ali može da pomaže u prevenciji iste. Jeste, upravo pranje zuba psu služi kao prevencija od raznih bolesti, pre svega bolesti zuba koje dalje vodi do ostalih bolesti koje su nažalost kobne po pse. Mi smo celu tu tehnologiju bazirali na taj način da ona bude zaista efikasna u borbi protiv tih bakterija koje dalje vode do stvaranja kamenca. Dodatno smo je, da kažem, učinili zanimljivijom jer smo napravili aplikaciju koja je povezana sa četkicom, tako da korisnici mogu i da prate navike pranja zuba, mogu da se takmiče sa nekim prijateljima i na taj način dodatno sebe motivišu za pranje. Koliko treba psu da se navikne na pranje zuba? Da, mi smo do sada sproveli 2 kliničke studije sa preko 30 pasa koji su učestvovali i ono što njihovi vlasnici kažu da, eto, posle prvih nedelju dana psi se već navikavaju na samo pranje. Nakon toga čak i vrlo rado učestvuju u samom procesu pranja. Tako da, eto, možda je odgovor nekih nedelju dana, zašto je stvarno potreban trud i želja, ali smatramo da nije neki dug period. Vrlo često čujemo da psi prosto odbijaju da im se peru zube. Koliko bi njihovi vlasnici trebali da budu uporni u tome? Apsolutno. Na vlasnicima je da to počnu. Mi smo tu da im ukažemo na važnost toga, jer zaista pas je kao malo dete koje nikada neće moći da kaže hej, boli me zub, imam problem. Tako da na nama je da ukažemo vlasnicima da protiv tog problema treba da se bore i trudimo se to da to pokrijemo. Koji su benefiti ove četkice? Da, pa eto, glavni benefit koji mi želimo da uspostavimo jeste borba protiv te bolesti zuba, koja dalje vodi do bolesti srca, bolesti bubrega, bolesti jetre. Tako da mi hoćemo i mi dokazujemo da pranjem zuba vlasnici svojim psima mogu da omoguće duži život. Tako da je to glavni benefit koji mi želimo da uspostavimo. Hvala Sava puno na ovom divnom razgovoru. Još jednom samo da spomenemo našim gledalcima kako oni mogu da dođu do vas. Da, evo trenutno oni mogu da nas kontaktiraju preko naše web sajta petsi.pet. Instagram profil također isto tako glasi. U ovom trenutku mi smo u finalnoj fazi razvoja četkice, tako da trenutno korisnici mogu da rezervišu svoju Petsi četkicu i da nakon što ona bude proizvedena u narednih mjesec dana, da je dobiju isporučeno na kućnu adresu. Hvala vam i ovog puta na pažnji. Nadam se da ste uživali u pričama o našim savršenim ljubimcima. Mi se vidimo ponovo u ponedeljak. A do tada ne zaboravite da nas zapratite na našim društvenim mrežama. Doviđenja!